Kao što vidite, iza mene je pazarni dan. Evo nas, je gotova jutarnja kava, ha? Nemoj nam berio plakati, molim. Može, ajde. Nemoj plakati, nemoj plakati. Evo da vidimo. Krenut ćemo sa osmijehom. Gledala sam vašu emisiju za malog Nihada. Ja sam Esad Mejić, roditelj od Adana Mejića i imam i ovdje i Snajku koji su donirali. Dobar večer, ja sam Dagma Mić. Moj muž vidi svoj vaša emisija i ja sam Njemca iz Svinjica, ja moj bosanski nije dobro, a ja želim svoje familije sve najbolje i puno sreće. Ova familija Mihad. Od srce. Ajde. Odgovara uglavnom. Odgovara. Drago mi je da ste nam svi nasmijani, da se ova porodica vratila u život.